Sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dustine, ali tebi neću da dam. A podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje. Sad ću ih iseći. Dustine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. Zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. Dusty, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću s pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super. I zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dustine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice. Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem. Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, ćao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. O, da. To je još jedno remek-delo. Ja sam genije. Svaka mi čast. Vanessa, mila. A mi smo završili. Probaj, draga. Jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovdje? Opa! Neke lepinjice. Izgledaju cool. Hvala, bako, to je bilo super. I posljednje jelo je torta. Izgleda neverovatno. I ukus je predobar. Čekajte, ali ko je pobedio, moram razmisliti. I to je baka. To, konačno je pobeda moja. Hvala, unu. Već završavam crtež. Gotovo. Ovog puta želim sladoled. Jel može? Super. Hajde da saznamo u kojem obliku će svako napraviti sladoled. Dakle, šta će ispasti? Super. Hajde da počnemo. Dakle, treba mi kokos. Sečem. Jao, nož se savio. Kokos je netaknut. Dobro, probat ću da ga razbijem. Hajde. Okej, koristit ću sve moguće alate. Ne, ništa ne pomaže. Kokos nema ni jednu pukotinu. Kako da ga pobedim? Šta da radim? Ja znam, mila. Daj mi svoj kokos. Sad će biti jedan specijalan udarac bake. Gotovo. Uzmi, draga. Bako, uspela si. Hvala. Okej, uzimam sladoled. Tako je lijep. I stavljam par kuglica direktno u kokos. Da, divno. Zatim ću sve ukrasiti. Dodajem oči, nos i uši. I šapice. Preslatko. Draga, svaka čast. Dakle, meni treba čokolada. Ne, to je za tvoju sestru. Lomim sve u činiju i topim čokoladu. Dok se čokolada topi, treba stalno mešati sve kašikom. Tako je. Kada čokolada postane tečna, treba je sipati u čašu. I rasporedit ću čokoladu po čaši. Tako je. Sada unutra sipam šlag i ubacujem štapić.
A još sam napravila poklopac od čokolade. Eto, sada vadim svoj sladoled i dodajem detalje. Cappuccino assassino je spreman. A Jennifer, kako ti se sviđa? Ovako, ti si napravila veoma cool sladoled. A šta je smislio šef? Ja sam napravio sladoled u naranđi. Tako je dobar. Mija će biti oduševljena. Hajde da sve brže pokažemo mi. Prijatno. Wow, napravili ste divne sladolede, ali ja želim da počnem sa ovim slatkim u kokosu. Sad ću ga probati. O, izgleda tako ukusno. Da. Okej, šta dalje? O, kakvi jaki momci. Okej, sad ću probati sladoled od pomoranđe. Da, to je lepo. A sad je red na sladoled u obliku cappuccino assassina. Ups, pao je, ali nema veze, probat ću. O, to je prelepo. Nisam očekivala. Baka je pobedila 100%. O, da, moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Šefe, nemojte biti tužni. Okej, a sad mi se jede pizza. Važi, sad ću napraviti. Pogledajte šta imam ovdje. A moje fenomenalno testo je već spremno. Evo ga. Treba ga malo umesiti. O, da, svaka mi čast. Pogledajte. A sada treba razvaljati testo. Uradit ću to uz pomoć oklagije. Sklanjam višak. I zatvaram moj kalup. Odlično. O, ovaj sir će mi trebati. Daj mi to. Hvala ti, draga. Šta radite? Zahvalna sam ti. Kakav sjajan sir. Sipat ću ga na moje testo. Tako je. A sad mi treba još jedan sloj testa. I zatim ću premazati sve paradajz pastom. Tako je. Dodat ću malo španača. I treba mi još nešto. Nemojte ni misliti. Izgleda da odlazi. Sada mogu kuvati na miru. Dakle, pokrivam testom svoj kalup. A sada pravim rupu u sredini. Da. Sada uzimam sirni sos i sipam ga u sredinu. Da, super. Zatim uzimam sir i sečem ga. Da, ja sam pravi majstor. Stavljam komadiće okolo, a zatim zatvaram kreve. Tako je. Ostalo je premazati sve paradajz pastom i dodati majonez. Evo ga. To će biti super kombinacija, verujte mi. To još nije sve. Dodat ću šunku, zatim papriku i masline. Da, svaka mi čast. Mogu staviti picu u rernu. Da, konačno. O, to je jako interesantno, ali moje jelo će biti još bolje. Prvo ću sipati čokoladu, a zatim razmazati sve. Eto. Ova čokolada je umjesto paradajz sosa. A zatim ću dodati još jedan sos. On je također mnogo ukusan. Umjesto šunke ću staviti oreo. U sredini će biti čokoladna jaje. A preko ću sipati najukusnije Skittles bombone. To je super, zar ne? Šta kažeš? Eto šta je super, pogledaj. O, devojke, vratila sam se. Gledajte, evo moje pice. Ona je nevjerovatna. A mi smo završili. Prijatno. Wow, kakva velika pizza, super. Ali probat ću prvo ovu. Ona je slatka, stvarno. Sad ću je probati.
Obožavam čokoladu i slatkiše. Sviđa mi se. Idemo dalje. Sad ću probati ovu picu. Izgleda zanimljivo. Umačem je u sos. I jedem. Sviđa mi se ukus. Da. Idemo dalje. Ova pizza izgleda baš neobično. Pogledajte kako se sir razvlači. O, da. Baš mi se dopalo. Ovo je 100% pobednik. Čestitam. O, da! Ja sam pobedila, super! Ovog puta je zadatak još zanimljiviji. Napravite za mene tortu. O, naravno! Hej! Gde ćete? To je moje, ja sam prvi uzeo. Dobro, ja ću onda sama napraviti kore. Domaće kore su najbolje. Uzimam brašno, sipam ga na dasku, zatim dodajem mlijeko i malo šećera. Tako je. Posle je potrebno jedno jaje. I još jedno. Da, sada mogu mesiti testo. Baka pravi najbolje testo, da znate. Sad ga mogu razvaljati oklagijom. Super! Pokrivam kalup za pitu i sklanjam višak. Eto. Sada mogu napraviti punjenje za svoju pitu. Uzet ću jabuku. Baš je mirisna. I seći ću je na sitne kockice. Savršeno. Dalje sipam to u kalup i pravim mrežicu od testa. Odlično! Sada stavljam sve da se ispeče. Dobila sam savršenu pitu od jabuka. Miris je predivan. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa, jeli? Ja imam bolju ideju. Uzet ću okrugli kalup i napravit ću od kore krug. Tako je. Sklonit ću ga i uzeti prsten od kore. Stavit ću ga na koru i dodati fil. Odlično. Ponovit ću tako još nekoliko puta. Odlično. Sada unutra sipam Skittles bombone. Njih vole svi. O, da. Pokrivam sve krugom i to je to. Završio sam. A sad mi treba Nutella. Otvaram. Nije uspelo. Da, ovako je bolje. Sipat ću Nutellu na moju tortu. A zatim razmazati je. Odlično mi ide. A šta je napravila Vivian? Ja hoću da uzmem čokoladne kore. Vreme je da sastavim svoju tortu. Ja hoću da imam visoku tortu. Kora, krem i tako dalje. To nije teško. A posle ću sipati Nutellu odozgo. O da, Nutellu vole svi. I ja isto. Potrebno je premazati celu tortu Nutellom. O da, ispalo je savršeno. A sad ću napraviti lice. Uradit ću to uz pomoć kašike. O da, pogledajte. To je pravo remek delo. To je tun sahur. Tracy, probaj. Vi ste se tako potrudili za mene. Želim da počnem sa tortom tun sahur. O da, čokoladne. Super. Šta još ima ovdje? Wow, to je bakina pita od jabuka. Obožavam je. Ekstra. A šta je ovdje? Šarena torta. Wow, unutra je gomila Skittles bombona. Obožavam ih. Ali, ko je pobedio? Rešeno, to je Vivian. Ti si najbolja. Jel da? To je moja prva pobeda. Super. Ćao svima. Ja želim ukusnu tortu. Jel može? Naravno, a bit će urađeno. Ispašće veoma zanimljiva tortica. Šta to pričaš? Ja ću napraviti najbolju tortu. Ma prestanite. Gledajte i učite. Baka pravi najlepše torte. Ja ću sipati u kalup u obliku zvezde žele. Tako je. To će biti najlepša, najukusnija zvezdica sa raznobojnim želeom. Kako lepe boje. Pogledajte, mnogo mi se sviđa kako izgleda.
Dakle, a sad mi treba šlag. Wow, a mogu li ja probati? A naravno, draga, izvoli. Je li to sve? Ali hoću još, bako, daj mi to. Hvala. Jao. Dobro. Okej, nastavit ću. Ja definitivno moram da pobedim ovo rundi. Pogledajte, moja torta je ispala prelepa. Dakle, to nije loše. Volim lizalice. Dobro. Šta mi sad treba? Uzet ću ovu kesu. Kako je teška. Hajde. Ups. Kesa se pocepala. Pa, dobro. Uzet ću tortu. I sipati konfete na nju. Tako je. Sa svih strana. Da, odlično mi ide. To je to. A sad mi treba kalup u obliku srca i sirup od borovnice. Aha, sipat ću ga unutra. Aha, još malo. To je to. Fuj. To nije profesionalno. Gledajte kako se to radi. Uzet ću krem različitih boje. Da, tako je. Ovako sloj po sloj. I na kraju sve treba dobro razmazati. Svaka mi čast. Ovo liči na pravu dugu. A sad ću ukrasiti torticu odozgo. Pogledajte kakva lepota. Zadovoljan sam. A gdje da stavim patkice? Ne, imam bolju ideju. Napravit ću sladoled u obliku patkice. Tako je. Ispala je sjajna. Dakle, dodat ću patkice na našu tortu. Malo ću ukrasiti i to je to. Dodat ću još belu tečnu čokoladu. I završio sam. Šta mislite? To nije loše. Probaj, draga. Wow, super! Kako lepa torta. Sad ću podići kalup. Kako lepo curi ovaj sirup. Sviđa mi se. Jedva čekam da probam. Unutra su šarene kore. To je zanimljivo. Jao, i ukus je predobar. Da, ja sam zadovoljna. Predobro. Idemo dalje. Ovo je žele torta. Kako se smešno trese, ali bitan je ukus. Ja volim žele. Da, odlično. A šta je ovo? Neverovatno, koliko patkica. Gledajte, i ova torta je šarena. Sad ću je probati. Neverovatne. Ali najslađe su mi ove patkice. Divne su. Znate šta? Odlučila sam. To je pobjeda. Ja sam najbolji. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Želim jelo sa sirom. Koristite ga što više. Naravno, već znam šta ću. I ja sam našla savršen sir za jelo. Da li se zaista nadate da možete da me pobedite? Ja sam profesionalni šef. Koristit ću celu glavicu sira. Odlično. Sada zagrevam sir uz pomoć vatre. Tako je. Dok se sir topi, ja uzimam pleh i brašno. Odlično. Zatim uzimam jaje. Razbijam ga i sipam u brašno. Eto. A sada mešam sve jednom rukom, naravno. Eto, dobio sam testo. Stavit ću ga da se peče u rernu. Čekam par minuta i eto. Napravio sam lepinju i sekao sam je svojim oštrim pogledom. Izvrsno. Zatim stavljam pljeskavicu na lepinju, dodajem paradajz, posle salatu, a sada treba sir. Već sam ga otopio.
Dakle, uzimam nož i skupljam sav sir. Prebacujem ga u burger. O da, to izgleda prelepo. Još malo, to je to. A sada pokrivam sve lepinjom. Gotovo. I što ste se tako otkrili? A možete se prehladiti. Dakle, ja planiram da pravim pastu sa sirom. Moje Leslie jako voli to. Stavljam pastu preko sir i sve ide u mikrotalasnu. O, Leslie, šta radiš ovdje? Bako, stavi još sira i još, da, i još. Wow, kako sjajno. Da, toliko će biti dovoljno. Možeš nastaviti. Pa dobro, kako mogu da odbijem svoju omiljenu unuku? Stavljam sve u mikrotalasnu i čekam par minuta. To je to, uspelo je. A vadim sve i sipam u tanjir od testa. Ali to još nije sve. Sada ukrašavam sve kobasicama pepperoni. Gotova. Judy, a zašto ti ništa ne radiš? Već sam sve smislila, ne brini. Napravit ću nudle sa sirom. Prvo treba preliti nudle vrelom vodom. Tako je. Zatim dodajem začine. Super, a sada mešam sve. O, da, gotovo. Sada Leslie može da proba. A šta je to kod bake? Joj, to tako ukusno izgleda. A šta ja da radim? Tačno! Treba dodati puno sira. 100 komada će biti dovoljno. Da, mora biti što više sira. I malo ću ga otopiti uz pomoć fena. O, da, uspelo je. Ekstra, a Leslie, probaj. Prijetno. Čekajte. Gotovo, sad se može probati. Ne mogu da verujem svojim očima. Svuda je toliko sira. Hoću da probam prvo ovo jelo. Ovo liči na pravu picu. Joj, to je divno. O, a šta je ovdje? Burger? Sa gomilom sira? Neverovatno. Hajde da probamo. I jedva čekam. O, da, ovo je oduševljenje. Savršeno. A šta još ima tu? Oho, to su nudle i gomila sira. Neverovatno. Sad ću probati. O, i to mi se sviđa. Ali ko je pobedio? Odlučila sam. Sve vi ste uspeli. Čestitam. A zaista? O, znači pobedilo je